svega željno očekujemo, brojimo dane. Samo još par ispita i kraj. Ali, iako o tome niko ne razmišlja, znamo da ćemo opet vidjeti ista draga lica sa poznatim očima, borama i osmesima. Pitam se, da li boli saznanje da sledećeg septembra nećeš poći dobro poznatim putem, da nećeš zastati ispred vrata škole i popeti se istim stepenicama? Da li boli kad znaš da nećeš zagrliti prijatelja, možda više nikad? Dragi maturanti, znamo da je bilo teško i da je bilo lepo. Znamo da ste se smejali i plakali, ponekad odjednom. Znamo da ste se bojali i strepljali. Znamo da nikada nećete zaboraviti. Nešto ste dali, nešto uzeli, poneli sa sobom. Nešto ste izgubili, možda poklonili. A nešto ste naučili. Naučili ste voleti, praštati. Davati sve, a malo tražiti. Naučili ste pobediti i priznati poraz. Ove protekle 4 godine bili ste na ivicama i u ponorima, na pijedestalima i običnim stolicama. I tek sad znate razloge. Znate da ste možda ponekad mogli bolje, ali znate i da to možda ne bi imalo smisla. Sad ste tu na kraju i početku. I nema više straha, nervoze. Samo nečuvni bol i znojni planovi. Proći će i to. Ujutkaće vas svakodnevica, prebrojit će vas problemi. Samo ponekad pusta magla u grlu i ponekad slika u očima. Proći će telo kao bajk dole vetru pored duha. Znaćete da je to lepota. Mi vam ne želimo samo sreću, sve će razmoći čoveka brzo. Želimo vam život, takav kakav mora biti, sa puno kiša i pomalo sunca, sa bezbroj dana i noći, sa snovima i ponekad ružnim rečima. Nemojte se bojati litica i prepreka, nego budite hrabri, za neke druge gradove i nove dane. Thank you.
Thank you.
Thank you.
napravo. Stela, a kod svoje povratno. Jezus, on to danja stalo tamo i kao su lito. Stella, I'm trying more.
I moći ćemo posle da im zaključimo svima dvojke ako ne budem dobro. Ja budu čujem šta ste vi spremili. Može vera nešto. Budimpešti završila, Čaperenc listu, Akademija, a ti?
La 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 so si la da la so pa ta
és nem egy idősebb generáció. Egy pillanat alatt elmúlt ez a 4 év, illetők talán nem legszebb éveik. Az utóbbi hetekben tudatosult bennünk, hogy kilépünk a zenede kapuit. Bár tudjuk, bármikor visszajöhetünk, az önfeled diákó évek mégis véget értek. Búcsúzunk. Nehéz kimondani, de még nehezen megtenni. Elhagyni a jól megszokott falakat, padokat, tanárokat és barátokat. Sok dolog kött bennünk. Nem volt mindig könnyű, most mégis a szép emlékek jutnak eszünkbe. Egy-egy jól esetett puska, elmaradt felelése és a kikönyörgöttük a súra. Ezután már minden csak emlékként él bennünk. Utoljára haladunk végig a kopott lépcsőkön, és utoljára mesélnek a falak és a padok a legszebb barátságokról és a nagy szerelmekről. Szép éveket töltöttünk itt együtt. Mindent köszönünk, és mindenkinek sok sikert kívánunk a vizsgálatban. Od svih dobrih stvari znanje je najbolje. Zato što ga niko ne može ukrasti, zato što ga niko ne može kupiti, zato što je neuništiv. Dragi profesor, hvala vam što ste se ove 4 godine trudili da nam vaše znanje prenesete i što ste nas puno puta podučavali ne samo o muzici, već i o životu, a time i kako porušiti u početku nesalomive prepreke kao starenju ciljeva. Naučili ste nas borbenost, istrajnost, strpljenje, koje često nedostaju, a puno znači. Sada znamo da se jedino sa puno truda mogu ostvariti planove i težnje, da se puno rada mora uložiti i da je težak, ali moguć put uspeha. Naučili ste nas da je jedino pravo znanje ono za koje se sami potrudimo i da jedino ono zauvek ostaje. Dragi roditelji, hvala što ste nam u svakom trenu bili podrška i oslonac i što ste bili odlučni u razbijanju naših dečijih iluzija i time nam približili ovaj puno ozbiljniji, suroviji, ali i stvarniji svet. Dragi mlađi kolege, nesumnjivo je da ćemo vam nedostajati kao i da ćete nas pamtiti. Teško je zaboraviti ovako mali, ali odabran razred. Hvala i vama na lepom druženju. Vama želimo da budete dovoljno strpljivi i odlučni u svemu što radite, jer su odluke prvi korak ka ostvarenju ciljeva. Pamtit ćemo ove 4 godine. Ostaće urezane u našem sećanju i kao naporne, ali i kao lepe i vrlo zanimljive, i one su deo nas. Pamtit ćemo ih i kao konačan raskid sa detinjstvom i dobru pripremu za život u svetu odraslih. Ako je zaista duša čoveka pri rođenju neispisana ploča, tabula rasa, i ako se čitav život ona popunjava, možemo zasigurno reći da je jedno veliko poglavlje u našim životima upravo ispisano. Vreme je da se oprostimo od vas i kažemo vam punim glasom hvala. Thank you.